Tu je. Jao, dajte kad propričava pa se... Dajmo. Evo te ti telefon. Samo čekaj na to. Čika te zove, ajde. Anne, jel si dočekao sa mama i tato Novu godinu? Nije, spavao. Imao temperaturu. I Fiće i on isto spavao. Jel se volio Fiće da vam čestita? Ne. Ne. Baš ja briga. Da. Pametan čovjek. Gledali televizor šta ste sadili? Mi? Pa ništa, u pola jedan smo legli. Pametno. Pa šta ćemo drugo? A tako kad imate malo veze. Da. Ti gdje si bio? Bio sam tu u feedback. Super. Pa koji ovi? Lepo bilo, a? Ivo. Eto. Kačipek. Odlično. A gdje se nalazi taj kafić? A be, feedback... Poznato mi, ali ne znam gdje. U centar. Aha. Kolumbar. Gdje? Kolumbar. Kolumbar nije se zvao, ali to odavno. To je tu sad. To je odavno već 3-4 godine. Jel bio Charlie? Da? Jel bio Charlie? Nije. Pa Charlie bi onaj visoki košarku što igra. Šta kaže? On je visoki košarka što igra. Uzi to. Kad ćete ovo učet? Alo? Daj telefon, bre. Ti si stavio telefon u kofer. Alo? Daj telefon, bre, čika te zove. Alo, ne? Daj telefon. Hajde. Alo? Halo. Pa evo ti, Pavle, evo ti. Uzeo telefon, stavio u kofer, da znaš. Ajde. Če imam ja već? Ajde. Javi se, Teki. Šta bre ne, javi se. Kako si pravo Novu godinu? Dobro. Čeci, daj mi tato i njemu da čestitam. Srećna ti Nova godina. Sve najbolje. Zapošajte se Fiću. Pa vidjet ćemo da li sutra, pošto Pavle imao temperaturu sinoć. Samo je bre. Pa imao temperaturu, neće da jede 2 dana. Pa ćemo da... Vidjet ćemo sutra ujutru kako je, pa će da se čujemo. Jeste odlici ti kod lekara? Pa nismo. To? Pa Nova godina. Pa radi neko mora radi. Nismo ga vodili, sad nema temperaturu. Pa mora jede nešto nekako to ne jede. Neće. Pa nešto mora jede. Samo mleko. Sad dobri mleko je nešto. Niste, čujemo sam do sutra. Važi. Ajde, ćao. Ajde, ćao.